Halo. Ćao. Ćao. Petko iz Nice ovde. Iz koje? Iz Pračvarnice. Brate, vruće je strava. Ali nije bodavao ono. A rimaš. A nije, brate, zusti mi daha je reče, Tak. Dobar. Ajmo. Anđelina. Vidi, Fata vara Muju sa Hasom. I sad dogovore se, kako se zove, Haso i Fata da se vide na prozoru 9 uveče. Dobro. Muje sve to čuje i pošalje Fatu u 5 do 9, kaže vidi tamo obavi to i to. Važi, a mrkli mrak. I sad kuca na prozor. Fato, otvori, ja sam Hasa. A ja bih zove uzdo lepo pa skinu gaće, izbacio da izmiješ zadnjicu napolje i otvorio šalone. Da kaže Hasa. Ne znam, brate. Žlice moje, si mi se nešto ubucilo, što ne vriš, brko? Ekstra. Koliko ti je bolestan čovjek? Šta si? Se je izbacila zadnjicu kao nije vidio li mrkli mrak i kao što si se nešto ubucila, što ne obriješ brkove? Dobro, brate, vidi jedno pitanje. Ovo da, jedno pitanje za tebe. Znaš ti šta je ljubav? Julie. Imam mnogo verzija, imam jednu bolesnu, ali bolje da ću ti. Ajde, reci za tu bolest. Ali nije ono da povraćaj to. Ne. Ajde. To ti je kad muškarac grunu, kad devojka poljubi me hurić. Nije, brate, nije. Ovo je stvarno ljubav, ovo je majke mi iskrena ljubav. Baš je love. Ajde, čujemo se, Betko, čao, zdravo.